But I don't care, 'cause I know it's so rare. Pozdrav, dragi moji youtuberi. Kisić za sve vas koji me pratite. Kisić za sve nove. Evo, mi danas, pardon, u Engleskoj obeležavamo Halloween. Mislim, Englezi obeležavaju, pa mi moramo ovaj da se uklopimo u sredinu, tako da mi smo se malo našminkali, sredili. Ali to nije tema ovog današnjeg videa. Tema je pizza od integralnog brašna. Nastavak sledi. Evo, dragi moji. Nakon pola sata što je testo odstojalo, ja sam ga zamesila. Smesa treba da bude ni mekana ni tvrda, bolje onako da bude više mekanije nego tvrđe. I onda samo ovako kao što sam ja pospete na radnu površinu brašno, malo ga izvinjavite, izmesite sa rukama, još razvijete sa oklagijom. Ja sam evo ovako na ovu debljinu otprilike, ne znam šta je to, nekih 2 cm da kažem. I napravimo oblik pice, jeli? Znači, moja nije baš skroz okrugla, ali dobro. Znači, možda bude pica i četvrtasta. Ne mora da bude baš okruglog oblika. Stavila sam ispred malo maslinovog ulja i sada ću naravno da dodajem povrće, da dodam masline, da dodam paradajz, da dodam sira. I naravno, sad ću vam sve tu i pokazati kako ja to radim. I evo ga ovako, dragi moji, sad ćemo da stavimo sira. Ja uzmem ovaj neki običan sir. Naravno, sir nije vegetarijanski, ali šta ću kad ja volim? Ja meso nisam stavila u usta 10 mjeseci, ali od sira. Ne mogu da se odviknem nikako i ni ne želim jer ga obožavam. A meso mi je pravio problem u organizmu, tako da od sira se ne odričem. E ovako, i sada stavimo posle sira, ja stavim paradajz koji sam prethodno isekla. I ja sam stavila malo bosinka, suvog. Ovako preko i stavit ću još malo, što ja basil jako obožavam. Paprike, isto tako, na koje sam prethodno stavila isto basiljak. A vi možete po vašem ukusu da dodate šta god želite, znači ne znam šta volite. Znači sve dolazi u obzir, naravno. Samo kad je vegetarijanska, onda meso ne dolazi u obzir, ili tako? A sve ostalo, naravno, može da dođe u obzir. Tako, evo sad ću da stavim još malo basilika sušenog. Tako. Možete da stavite, evo ja ću isto da stavim. Ja volim da koristim ovu so himalajsku. Malo da posolim, da bude više ukusnije. Tako. Možemo umeđu vremenu da stavimo i kisele krastavce. Evo, ja ih isto volim, pa ću da ih stavim. Znači, to sve zavisi od vašeg ukusa, šta volite, šta ne volite. Može čak na kraju da se dode jedno jaje, mada ja ovaj put neću da stavim jaje. Znači, to su bili kiseli krastavci. I sada, kao šlag na tortu, moje isto omiljene masline. Znači, ja masline obožavam. I kad smo stavili sve što želimo, onda stavimo u zagrijanu pećnicu na... Onda stavimo u zagrijanu pećnicu na otprilike jedno 20-25 minuta. I kad budu bile gotove, gotova pizza, pokazat ću kako to izgleda u mojoj verziji.
I evo ga, dragi moji, pizza kad je gotova, vegetarijanska naravno, izgleda evo, upravo ovako. I sad ću ja lepo da se namestim i da je isečem onako na četvrtinice i da je lepo pojedem celu sama. Tako da, dragi moji, ako želite ove subote da napravite vegetarijansku pizzu, evo imate jedan predlog kako to možete da uradite. Zahvaljujem se svima vama koji ste odgledali ovaj video i uživajte u današnjem danu. Prijetno vam bilo!